S obzirom da nam je poznato da ste radili na vakcini Sputnik V, šta nam možete nešto više reći o njoj i da li uopšte preporučujete? Мы знаем, что вы участвовали в разработке вакцины Спутник V. Что можете сказать о ней и порекомендовать ее? Ну, чтобы быть точным, мы участвовали в испытаниях этой вакцины. Да прецизирам, ми смо учествовали у испитивању те вакцине, што је наравно неодвојив део рада на конкретној вакцини или неком медицинском средству. И два важна процеса које се одвијају у процесу испитивања, то су провере за безбедност и за ефикасност конкретне вакцине. И с обзиром на то да сам сигуран да смо радили по свим постојећим правилима, испоштовали све постојеће захтеве, искупљали смо податке у пуном обиму, i došli smo do zaključka da vakcina Sputnik V jeste efikasna i jeste bezbedna. S obzirom da ste takođe predstavnik pravoslavne Rusije, a dobro ste upoznati da se pravoslavni svet u neku ruku protivi vakcinaciji, šta možete reći po tom pitanju? Я думаю, что важно, что, безусловно, вакцинация – это дело добровольное. Это неоднократно подчеркивалось и властями, светскими, и духовными властями. Pre svega treba da kažemo da je vakcinacija dobrovoljna stvar i to su više puta isticali i vlasti svetske i vlasti duhovne, crkvene vlasti. Međutim, možemo da konstatujemo već sada da većina sveštenika i većina predstavnika pravoslavne crkve podržavaju potrebu vakcinacije kao neizdvojivi neophodni deo borbe sa ovom zaista ozbiljnom epidemijom. U svim pitanjima, pa i u ovome, treba da se oslanjamo na realne činjenice koje dokazuju ili poriču efikasnost i bezbednost konkretne vakcine. I onda na tom osnovu da donosimo sopstvenu odluku. S obzirom da ste iz medicinske sfere, interesuje nas natalitet pravoslavne Rusije. Безусловно, это очень важный вопрос и, к сожалению, это большая проблема. Zaista ste postavili jedno jako bitno pitanje i na veliku žalost priznajemo da tu postoji problem. Pošto predstavljam pokret Rusija pravoslavna i mi imamo jedan list koji se zove Desetina i u tom listu u jednom od brojeva mi smo pisali i posvetili puno pažnje tom pitanju. Pitanje nataliteta je jako važno za svaki narod i o tome zaista puno razmišljaju, raspravljaju i govore i vlasti kao rukovodstvo naše crkve i naravno rukovodstvo naše zemlje, između ostalog i predsednik Rusije. Možemo da kažemo da trenutno upravo kod pravoslavnih ljudi ne rađa se toliko dece koliko bi trebalo i želelo bi se. I samim tim godinama opada količina pravoslavaca u Rusiji. Stoga treba da govorimo o tome, ali ne samo da govorimo, nego i da preduzmemo neke korake da bismo oporavili naše stanje po tom pitanju i podigli natalitet. I za kraj nešto što nismo pitali, što je bitno da se istakne, pomenu. Pažalo je jedan od važnih vaprosov, koji mi tož obsuždajemo, koji se mi stoji na povijeski dnja. Još jedno bitno pitanje s kojim se sigurno sočava svaki narod, predstavnik svake zemlje, a i celo čovečanstvo. Mnoge sile, negativne sile nas dele, nas razdvajaju i dešava se svoje vrste atomizacije društva. Svaka zemlja posebno, a i unutar svake zemlje takođe određene grupe, pojedinci se individualizuju i nastaje rascep između ljudi na taj način. Svako sledi samo svoj lični interes i zaboravlja da iznad ličnog treba da postoji kolektivno, treba da postoji društveno i zajedničko. Samim tim, mi treba sve naše snage da usmerimo na to da ujedinjemo ljude, pre svega pravoslavce u smislu sve narode, sve zemlje. I to je jedna od misija opšte ruskog pokreta Rusija pravoslavna, a i kao što znamo, cilj i jedan od bitnih zadataka konferencije za koje smo došli u Srbiju.